Ćao drugari, znam da nas nije bilo stvarno dosta dugo, ali sve to iz opravdanih razloga, a te razloge upravo vidite na kadru. Nije ovo, nego već oni za nas i kompletan ovaj, da kažemo, studio, zato što smo stvarno dosta vremena izdvojili da našu ideju, prvo da stvorimo ideju, a nakon toga i da našu ideju realizujemo u delu, i bilo je potrebno sigurno nekih 10 dana. Bilo je potrebno stvarno mnogo stvari da kupimo, da unapredimo, kao što vidite iza nas imamo dva PC-a, i uvek ste se žalili kako testiramo miševe bez podloge, zapravo neću odužiti celu priču. Tako smo ovoga puta rešili da kupimo jednu stvarno jako dobru, jako kvalitetnu, ali i skupu podlogu. U pitanju je Asus ROG Scabbard, pa hajde da vidimo o čemu se radi i zašto smo baš nju rešili da kupimo. Pre samog početka želim da vas podsjetim da vašim komentarom, lajkom i sabom doprinosite rast ovog kanala u YouTube algoritmu. To je vama par sekundi posla, a nama puno znači. E sad ovako, znam da ste navikli da radimo voiceovere, ali Čep i ja smo se dogovorili da neke klipove koje jednostavno su dosadni, jednostavni, želimo da odradimo u fazonu gdje ću ja nešto da pričam u kameru kao sada. Tako da, dok ja radim unboxing, a to je veoma jednostavno iskustvo, pričat ću vam zašto smo baš rešili da kupimo ovako veliku podlogu, čija je dimenzija 90x40 u centimetrima, a debljina je svega 0,2 cm ili da kažemo 2 mm kako biste lakše skapirali dimenzije. I to ukratko izgleda ovako. E sada, ono što sam zaboravio da napomenem jeste da na samoj kutiji, Čepa će to lepo sve u kadrima da snimi, imate jedno fantastično rješenje, a to je da je ROG ubacio obe površine, tačnije i donju površinu i radnu površinu. Da kažem, ubacio je semplove, tako da vi možete da probate da li ta podloga klizi. Vidite, kada probate ovako, bukvalno se to trese, a ova kutija ostaje na mestu zbog ove podloge koja nije nimalo klizava i služi da trenje ove podloge prenese na sto, tako da se sama podloga, da kažem, tako da sama podloga ostane u mestu. I imate drugu površinu koja je malo čudna, ali veoma lepo da možete pod prstom da je probate, i to je to. E sada, ono što mi se ne sviđa kod ove podloge jeste, mislim kod svih podloga mi se ne sviđa, jeste što dobijate ovakvu rolni. Znate, ok da dobijete rolni, ali treba vam vreme, treba dani, pa čak i možda i nekoliko dana da se ovo sve sredi, da podloga bude onako ravna, ili uzmete peglu i sve to rešite bez problema. Ali opet, kao što sam rekao, treba će vam neko vreme da ta podloga bude kako treba. Ali, ako hoćete da podlogu dobijate u nerolni, zamislite da vam neko spakuje podlogu koja je 90x40, sad ću ja da nam to skinem. Evo ovako, i zamislite sad da dobijete pakovanje koje je ovako veliko. Evo, još ide. Znači, vidite. Bukvalno nemoguće spakovati ovu podlogu tako, pa da kažemo nećemo zalaziti u previše detalje, neću previše... Sada se verovatno pitate zašto smo rešili da kupimo baš ovu podlogu koja košta ogromnih 50 evra. Znam da 50 evra za podlogu je ogromna cifra, ali imali smo više kriterijuma. Prvi kriterijum jeste da podloga bude stvarno ogromna kako bismo stavili periferije sa oba PC-a. Znači, u našem setupu imamo dva PC-a, jedan PC je PC za testove, taj PC koristimo, a drugi PC, mislim koristimo ova PC-a, ali drugi PC koristimo za streaming, tako da je bilo potrebno da smestimo obe periferije, tačnije dva para tastature i dva para miša. I bilo je potrebno da podloga bude što veća i jednostavno izgleda prelepo. Drugi kriterijum jeste bio da podloga bude minimalistična. Šta to znači? Da nema nikakvih ono prelikih tekstura, jednostavno crno sa nekim naglašenim brendiranjem kao što imamo ovde, ali to je mana kod ove podloge. Imaju neke fancy, da kažemo, osobine, ali o tome ćemo pričati nešto kasnije, zato što želim baš detaljno se pozabavim oko ove podloge. Ajde da se vratimo sada na temu i zašto sam baš počeo da pričam o našem testiranju, jer proizvod, kao što sam malo pre rekao, imamo nekih mjesec dana da testiramo i to je, mogu reći, jako kratko vremena da bi se neke glavne mane manifestale kod ovog proizvoda. Ne samo kod ovog, nego već kod bilo kog proizvoda. Ne samo kada je u pitanju ROG brand, već bukvalno bilo koji proizvođač, mane ne mogu da se manifestuju u roku od 10, 15, 20 dana, pa čak i nekoliko mjeseci. Već prvi problemi nastaju tek recimo posle godinu dana. I sada je gotovo nemoguće, kao što sam malo pre rekao, da mi imamo na testu proizvod godinu dana, jer prvo neće biti u, da kažem, u trendu, zato ne u trendu, nego u trendingu, jer posle godinu dana, koga više zanima taj proizvod, zamislite da kupite telefon i da vidite recenziju tek nakon godinu dana. Ok, da imate trenutni utisak i utisak nakon godinu dana, ali mi jednostavno moramo da izbacimo recenziju u roku od mjesec dana i to je to. Tako da sve mane se ne manifestuju u roku od mjesec dana.
Ali šta je dobro kod ove podloge i zašto ja uvijek forsiram da kupim stvari koje su stare godinu, dve ili tri? Zato što se onda desi jedna fantastična stvar, a to je da na internetu imate pregršt recenzija, pregršt utisaka, pregršt diskusija, tako da stvarno možete mnogo korisnih, dobrih informacija da dobijete u nekom proizvodu. Tako da, ova podloga nije najnovija podloga u ROG taboru, već je to ASUS ROG Sheet koji smo imali na testu, ali ova podloga je prethodna podloga i stare nekih 3 godine. Tako društvo, šta hoću vam kažem, u suštini jeste, ukoliko kupujete bilo koji proizvod, veoma je bitno da se informišete ne samo pravovremeno, nego i tačnim informacijama, jer nekada pravovremene informacije su u suštini netačne, tako da je veoma bitno da vi imate i pravovremene, ali i veoma tačne informacije. Tako da, ukoliko hoćete da kupite ovu podlogu, imate brdo recenzija kako na YouTube-u, tako i na Reddit forumu, gdje se najviše vode diskusije oko ovih podloga i stvarno možete da pročitate, da vidite ogroman broj utisaka kako casual gamera, tako i profesionalnih gamera, pa ukoliko mislite da ova recenzija nije sasvim dovoljna da steknete utisak i da budete totalno sigurni da kupite ovu podlogu, savjetujem da idete na Reddit forume i naravno da potražite još neke recenzije. Ok, sklonit ću ovo sa strane zato što mi smeta i hoću da se vratim bukvalno na ovu podlogu. Zašto sam to rekao? Zato što mi treba jedan miš, evo ga miš sa strane. I hoću vam pokažem, a i čepa ću raditi lijepo to u pokrivalicama, da je ova podloga bukvalno najbrža podloga koju sam ikada imao do prilike da probam. Znam da niste vidjeli u kadrovima da testiramo podloge, ali verujte mi, na ogromnom broju eventova i čepi i ja smo probali pregršt podloga, bilo to od Zovija, bilo od SteelSeriesa i mnogo drugih proizvođača, tako da je ovo sigurno jedna od najbržih podloga koju ćete imati prilike da probate, pa čak i kupite. Tako da ako ste ljubitelj brzi podloga, ova podloga je prava stvar za vas. Prvi put kada stavite podlogu na sto i osjetite njenu teksturu, vidjet ćete da je malo čudna i stvarno bih volio ili da probate podlogu ili da probate ovu teksturu na samoj kutiji, jer stvarno neka ova tekstura može da bude izuzetno čudna zato što imat ćete baš ono dodira sa njom. Ukoliko miša koristite iz zgloba kao što ja koristim, a to je neka profesionalna deformacija još od kada sam trenirao rukomet, onda nećete imati previše dodira sa ovom, da kažemo, površinom i neće vam smetati. Ali ono, ako kao manijak koristite iz lakta na malim DPI i CPI podešavanjima, onda je veoma bitno da probate ovu teksturu koja može da bude dosta čudna. Tako da, savjetujem da probate ovu teksturu, ali isto tako moram da napomenem da ova tekstura nije namijenjena za, tačno ova podloga, nije namijenjena za profesionalni i ozbiljan gaming, već za igrače koji vole ROG brand i jednostavno vole minimalizam. Tako da, društvo, ukoliko stvarno planirate da kupite podlogu za ozbiljan gaming, a to je da ste plaćeni da igrate igrice, ova podloga jednostavno nije za vas. Ali ako sa druge strane tražite podlogu za casual gaming, čak i za jako competitive gaming gdje jednostavno ne zavisi vaš posao i vaš život od igrica i hoćete da vam poboljša vaš setup, ovo je prava podloga za vas jer bukvalno možda stavite tastaturu miša pa čak i dve tastature i dva miša što ćete kasnije vidjeti u našim kadrovima. Ako se pitate o kakvom materijalu reč kod ove podloge, tačnije o radnoj površini, reč je o Cordura materijalu o kome se i drugi proizvođači veoma lako odlučuju zbog svoje izdržljivosti, abrazije i mnogo drugih stvari koje su stvarno ono, čine ovu podlogu jako izdržljivo. Ali, ne treba da vas čudi ovo što ću sad uraditi zato što se ovaj materijal koristi čak od vremena sredine Drugog svjetskog rata pa sve do danas u vojne svrhe. I gledajte, ovo što ću sad uraditi jednostavno smijem da uradim zato što je to materijal koji je stvarno otporan na tečnost i veoma lako ga možete pokupiti, a to je uzmete krpu ili uzmete sunđer i to je to. Ono što ne vidimo kod profesionalnih podloga, zbog čega je ova podloga ne spada u podloge za profesionalne upotrebe, a kad kažem profesionalno, malo pre sam rekao, mislim na igrače koji su plaćeni da igraju igrice, idu na razna takmičenja, njima će ovo smetati. Iako imamo šav, šav je kod mene ono, bukvalno primarna stvar da se podloga ne iskaba toliko brzo, ali taj šav kod profesionalnih igrača zna veoma lako da smeta zato što mu je visina malo veća nego kod radne površine i prilikom korištenja znate da izgubite ravnotežu, tačnije balans između vaše podlaktice i vašeg miša, tako da je stvarno malo nezgodno kod tih šavova, ali ako ste casual gamer i igrate igre zbog sebe zato što volite ili hoćete podlogu kao što je nekako ova velika i potreban je šav, ovaj šav je savršen. Zato što nije, da kažem, u ravni, ali dosta je blizu da budu ravni. Kada već pričamo o profesionalnom gamingu i šavovima, postoji jedna stvar koju ovu podlogu odaljava od profesionalnog gaminga, a to je ovdje ovo brendiranje. Znam da ste i dalje vidjeli kod nekih podloga da imaju svoje brendiranje, ali to brendiranje je bukvalno utisnuto u samu tkaninu i bukvalno isti materijal kao i ta tkanina.
Ali ovdje imamo nešto drugo. Ovdje je gotovo drugačiji materijal koji svijetli u mraku, pogotovo ovaj Rogue Scabbard logo koji je tekstilnog tipa, dok u drugom ćošku imate Rogue logotip. I stvar izgleda lepo, izgleda prelepo za vaš setup, ali ta površina bit će gotovo neupotrebljiva ukoliko hoćete da koristite taj deo. Zato što nisu ravni, vaš senzor će u suštini imati problema da registruje deo koje podloge tačno ukoliko prelazi preko ovih slova i ovih logotipa, tako da bih vam savjetovao da maksimum izbjegavate ove delove, što ne bi trebalo da bude mnogo teško zato što je podloga 90x40, a taj deo je stvarno malecki. Tako da to ne mogu da uzmem kao manu, ali profesionalni gameri stvarno vole da im podloga bude clean, čista i da nemaju nikakvu drugu površinu osim one radne površine, a ukoliko to tražite, ova podloga nije to. Htio sam se pozabavim i ovim delom podloge koji je izrađen od gume i znate svi čemu služi ovaj donji deo, a to je da omogući maksimalno trenje između same podloge i same radne površine gdje držite vaš, ne znam, PC, monitor i mnogo drugih stvari. Tako da, ukoliko se plašite da će ova tekstura u bilo kom trenutku da se pomeri sa mesta, verujte mi, neće, zato što gledajte. Znači, minimalna sila, podloga ostaje na mestu dok se radna površina kreće na kojoj trenutno snima. Tako da, stvarno, koristim ovu podlogu nekih 2 ili 3 nedelje, da kažemo 15 dana, i perfektne. Znači jednostavno nema zamjerki, nema mana, teo sam da rizikujem s ovom podlogom i rizik se i tekako isplatio. Vidite ovako, uzao sam jednu tastaturu bežičnu 60% format da bih vam pokazao jedan problem koji se javlja ukoliko se vaše šake previše znoje. A to je da verujem da miša koristite desnom rukom, da tastaturu koristite levom, tako da ovaj deo vaše šake ima dodira sa samom površinom ove podloge. Ukoliko ste osoba čija se šaka previše znoje, imat ćete mnogo problema sa ovom podlogom. Zato što ova kordura tekstura ima ogroman problem kada je reč o ventilaciji, da kažem pod navodnicima, iz razloga da ova podloga ne diše, da se tako izrazim. I ukoliko se vaša šaka previše znoji, ova podloga će doneti da se vaša šaka još više znoji i samim tim na podlozi stvorit će se bore koje mogu da budu i tekako problematične, ali veoma lako mogu da se ispeglaju sa nekom peglom na pari, ali ne preterano jakom parom, već jednostavno samo da ispeglate i da izgurate te bore i rešili ste taj problem. Ali ako stvarno se vaša šaka previše znoji, mislim da bi trebali da izbjegavate ovu podlogu i sve podloge sa kordura teksturom, pošto su dosta identične. Hoću da skrenem pažnju na još jednu stvar, ukoliko planirate da izdvojite 50 € za ovu podlogu, i kao što sam na početku rekao, stvarno nije malo, i pre nego što kupim neke stvari, znate onu izreku, dva puta meri pa jednom seci, ali ja ne da merim dva puta, nego sam, da kažemo, izmislio novu mernu jedinicu kada kupim stvari. Tako da, ukoliko hoćete kupiti ovu podlogu, moram da vam kažem da će vremenom ova podloga, osim tih bora koje se dešavaju usled znojenja, da se desi to da podloga izgubi konzistentnost. Šta to znači? To znači da na jednom delu gdje najviše koristite miša, to je obično onaj desni deo, vaša podloga će izgubiti, ne da kažem izgubiti teksturu, već će taj deo da se promeni u odnosu na ostatak podloge. I to može da bude problematično i zato ova podloga nije namijenjena za profesionalne igrače. Ali za casual itekako jeste, jer bukvalno nećete osjetiti. Zato što ja sam casual igrač, volim da igram i akcijone igre i strategije i ne znam ja, trke, nije bitno, volim sve da igram. Tako da ja sam navikao da koristim miše i bez podloge, ova podloga je samo jedan ogroman upgrade i verujem da neću osjetiti taj prelaz koji jeste itekako minimalan. Sada su uvijek na kraju svake recenzije koju mi odradimo postavlja glavno pitanje, da li mogu da vam preporučujem ovaj proizvod i da li vredi 50 €. Znam da je 50 € ogromno da izdvojite za jedno parče tkanine po kojoj kruži vaš miš, znači po kojem krećete vašeg miša, ali ukoliko imate ono high-end periferije, ovo je stvarno jedna high-end podloga, nije za profesionalne igrače, ali itekako je dobra. Nemojte sada da mislite ukoliko kupite skupe stvari, kvalitetne stvari, dobre stvari, da ćete odjedno postati odličan igrač u vašim omiljenim naslovima. Jednostavno, to se neće desiti, potrebno je mnogo više nego da kupite kvalitetno parče periferije, jer postoje mnogo faktora da biste vi postali stvarno kvalitetan igrač. Ali ukoliko vam treba podloga koja košta 50 € imate toliko novca da izdvojite za podlogu i planirali ste da kupite i volite Rogue brand i hoćete da prodate dušu đavolu kao što smo mi prodali, jednostavno Rogue Scabbard jeste podloga za vas, ali naravno prije toga pročitajte ogroman broj utisaka, recenzija kako na raznim sajtovima gdje se prodaju ove podloge, tako i na Reddit forumu, ali i na raznim YouTube klipima, jeste ovo dobra podloga, ne bez mana, znaju mane da se manifestuju kod nekih, te mane se manifestuju posle nekoliko mjeseci, kod nekih i nikad, ali moram da napomenem da ova podloga ima mana, nije savršena, nije za profesionalni gaming,
ali je odličan. Tako drugari, u nekom generalnom plasmanu, prema našim nagradama, kada sagledamo sve aspekte Rogue Scabbard, tači As Rogue Scabbard, mislim da je tekako zaradila Rabi nagradu, nije top notch, jer top notch jednostavno mora da bude savršenstvo da kida po svim aspektima, a to ova podloga nije. Ali je tekako dobra i zato ovu podlogu nagrađujemo sa Rabi nagradom, ali isto tako sa Advanced Designom zbog svoje veličine, zbog svoje izdržljivosti i mnogo drugih stvari koje postoje ova podloga, pa čak i svetli u mraku. Tako drugari, to je to od ove recenzije, ukoliko vam se desi ovo, samo kulirajte i očistite. Ćao se!